Dobar dan, braću i sestre, dobrodošli u moj 65. video. Orane! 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 Ša ima bura, ša se radi bura. Ša ima bura, ša se radi bura. Kakav si, kakav si, kakav si. Kakav si, kakav si, kakav si. Braćo, hvala još jedno za Gorane, nadam se da vam se svidjela priča, ljubi vas, brat. Znači, Sava Konane, ekipa, kazana ekspedicija, otimanje mikrofona Radetu Kosmajcu. Nadam se da se svidjela priča i za paljenje alarma u distribuciji. Također, još jedna kretenska priča. Naravno, bit će još 1000 tih priča, jer stvarno imam kako snimim koji klip, tako mi se javi neka nova priča i stvarno mi je drago što se to događa. Drago mi je što se prisjećam tih stvari. Braćo, danas sam htio malo da pogledamo neke klipove koji su stariji od vatre, bukvalno ono koje, kako se zove, želim da podelim s vama. Vidjet ćete i kvalitet snimka, vidjet ćete da je to stariji od promaje, bukvalno. Jako sam vezan za te klipove jer su obeležili moje djetinjstvo i to savjetujem i vas, pogotovo sad što imate kvalitetne telefone kad može sve da se vidi, zapisujte, snimajte, montirajte, čuvajte u fajlovima, to će biti zlato i jednog dana možda ćete moći i da zarađujete od toga ko ja jednog dana. Ja na osnovu svih tih događaja i stvari koje sam imao zapisane, koje su mi ostale negde u memoriji, u sećanju, na kompjuteru, danas prave pare. Tako da eto, to može da posluži i vama. Naravno, ako imate dobru ekipu, imate burno i kvalitetno i interesantno detinjstvo, odrastanje, šta god, sve treba zapisujete i da čuvate. Eto, ko bi rekao da će to od jednog dana to biti fin priliv novca. Tako da, eto, ljudi, aj danas, evo, brate, prvi klip koji ćete gledati jeste kad sam krenuo treniram negde u srednjoj školi, prva godina kad sam bio, radim bench na klupi sa drugaricom Koviljkom. Ko je ovo, peti? Sedam. O, aha. A da, klasična babunarica, razumeš, ono, to je bio taj trip, jebi ga, prva godina gimnazije, razumeš, ono, mladi majmun, razumeš, dođi Koviljka da radimo bench sa tobom, razumeš, da pokažemo koliko smo jaki. Idemo u drugi klip, brate, pa da, to je taj neki period, evo što sam našao, to je taj period neki kad sam krenuo da ga kokam, ovaj sljedeći snimak je kad sam pokušavao da uradim ruski zgib, kasnije sam naravno dosta napredovao i mnogo sam, mnogo bolje da radim sve to, ali evo ga. Da, mislim, ono, vidi se tu neki, razumeš, neki prelomi, ali bitan je kako se zove, bitna je volja, bitna je volja. I tad, retko ko je i radio te ruske zgibove, a vidiš, ono, ni ja nisam znao kako se to radi kasnije, uz tehniku, naravno, i uz snagu, sve bolje i bolje bilo. Evo ga, sljedeći klip, radi se, propadanje se šljakaju na spomeniku kod Doma kulture, mislim da sam to čak i pokazio u nekom od klipova, ajde vidimo. Pa da, vidjeli ste, znači to je to, u tom periodu samo daj brate da se šljaka nešto, razumeš, samo daj brate se rade neki, evo sljedeći snimak ovog malog sam uvatio da radim ovaj bench, ovaj bicep se snima. Razumeš, znači to je to, znači daj sve, tad sam bio u tripu, znači za flašu da se uvatim, bate, uradit ću zastavu, uradit ću sklek, uradit ću neki propad, uradit ću nešto. Evo ga sljedeći, brate, klip,
na razboju neko zezanje, ali to je to, polajte vi taj kvalitet samo, tačnije ne kvalitet snimka, molim vas, znači polajte vi to. Da napomenem, evo sad ovdje, to je bilo neko vežbanje na fizičkom, a ima još jedan snimak, išao sam na takmičenje iz gimnastike, verovali ili ne, sa svojih 97 kila, za gimnaziju sam se takmičio, sećam se da sam išao na DIF, ja dolazim prepucan, razumeš, čika orangutan, tamo ovi iz vojne gimnazije dovde mi, razumeš, a znaš kakvi su sramencima, gimnastičari rade, kideju, ljudi kad su me vidjeli, bili su u fazonu, šta ti bre dečko da radiš, a jak sine, kao propelerka, razumeš, opa. Nisam osvojio nijedno mesto jer su oni stvarno momci vrhunski. Jao, gledaj ovaj snima kad udaram kićinom čvrgu, nešto je zaslužio sigurno. I udarač, slavni GMC, dok primač je Miki zvani Desurla. Idemo. Da, videli ste, znači, te čvrge sam isto udarao, sećam se, cigančiće smo neke uvatili u školi da su krali i jednom malom da sam udario čvrgu da su mu sline bukvalno ispale, znači, ko na filmu, brate. A ovo sljedeći klip koji sam našao je, čedimo što je ovo, Batagiša i ja u gradu, brate, Batagiša i ja u gradu, Kole Nemanja Kostić nam udara Neonku u glavu. Nemoj jako, momci, ovo neće da bavi. Pa da, to je klasično, razumiš, neonke, brate. E, ovo je sljedeći klip, znači sklek, nazad, napred, dole, evo ga, to je to, taj sklek sam mogao da uradim, to probajte vi kod kuće, ali obavezno stavite neku strunjaču dole, ne bi bila pogibija, gledaj sad ovo. Ajde, što? To je to, čekaj da imamo sad, brate, šta imamo ovde. Da, skok u pličak, mali bazen, dečji bazen, to mora, pogledajte. Pa da, to mi je bila finta, razumeš, ja mislim sad kad bi skočio da bi se izlomio kao majmuna, možda i ne bi, brate, ali to je bila fora. Gle, ovo, molim te, Velju, brate, pazi ga, Velja, prcko, kako ga bacam kod njega u stanu, gle, ovo sad. Aj, još jedno. Evo sad, uvijek se obudili. Ma da, ste vidjeli Velja Leptirić, razumeš? Jebote, koji su ovo klipovi, ja ne mogu da... Evo još jedno, brate, još jedno, Da, ovo je moj čuveni skok, ovo sam izmislio skok, znači salto unazad lasta. Evo, probajte to nekad uradite, mnogo je dobro, mnogo dobro puca. Sljedeći klip, brate, joj bože, sljedeći klip, isto lupanje, neonki put, tipa od piramide, gore smo se spuštali u Đuskaru, isto neka klasikica, usput smo naišli na neke trafike, skinule se neonke i to je to, klasično lupanje. Bože, brate! Kako? Ako sad nisi gledali da se dija? Stopira. Veljana, brate. A jao, ovo smo Kole Svinja i ja, brate, kod lepog Johnny-a na selu, na čirvanje. Gle ovo, molim te, a gle samo kakav se ja majmun. Odbi! Može, a? Čekaj, spremi malo. Ovaj, poisto. Ajde. Beži, sudija! Jaoj, braćo, evo ga, brate, čuveni snimak, brate, kako smo krenuli bati auto, znači ja ne mogu da verujem, to je taj snimak, brate, to je to, neverovatno. Čelimo sljedeći snimak, brate, Oblande, ljudi, gledajte ovaj klip, ljubim vas, znači ovo je jedan od najjačih klipova ikad. Jo, ljubi, čika, šišanticu, jo! E, uzmi! Na ove, Oblande napravila Zora. Zorina, a?
Znači, kako tečica, sigurno ste vidjeli nekad nekog tečicu koji na slavi, razumeš, ono, lupetao blandicu kao da je njegova od rođenja, razumeš, to je to. A jao, ovo su šamari, brate. Ko nije gledao kompilaciju šamara, to moram isto dokačim. Znači, ovo je samo jedan segment kad udaram klempavom šamar koji je ponovljen 10 puta, razumeš, ono, gle, ovo. Stavi ga obu, brad. Stavi ga obu, brad. Pa da, surovo, surovo, ali stvarno namestio sam takvu ruku da nisam povredio nikog i stvarno umem to da udarim i klempavi ume da primi, tako da je to, ovo je isto klempavi ja, znači ono, tad smo snimali klipove, ono, bukvalno, aj sad pali kameru, ovo smo klempavi ja, znači for... Sjeti tak taj udarac u dupe nogom, razumeš, sa ispravljenom nogom burazeru, najjača priča. Čekaj da imamo šta imamo ovdje još, brate. Da, ovo je na Kosmaju klempavi ja, Orange Bad priča, gle ovo. Koga je lova? To je najjača priča, znači je manje kad si bio... Ne, nije, ovo je da, znači, koga je lova, razumeš, najjača priča, če idemo dalje što imamo. Da, ovaj klempavi kad radi, brate, zastavu, gle ovo, molim te. A da, to je to, brate, to je to, brate. Šta je ovo, brate, ovo smo Brka i ja, vozimo rolere, gle ovo, šta, ovo nije ništa specijalno, ali teramo rolere niz Nemanjinu, brate. To je to. E, evo da vam pokažem, brate, američki fudbal. Kad sam pikao za Obrenovac, Hokse, ovo kad sam postigao neki touchdown, a evo da pogledam. Pas! Seti! Bravo! Nemi napad! Dici! Idemo, dici! Opa! Lepa na tere! Lepa na tere! Lepa na tere! A da. Čikana je brz kao munjica, brate, gledaj sljedeći klip, glava ti ja, mislim da je Božić bio neki kod mene u kafari, brate, džulamo ga uz muzikicu, gle ovo. Najjača priča, znači glava ti, ja imamo toliko smisla za muziku i kapiramo se ceo život kao dva ciganina, brate. Čekaj, idemo, da, ovo smo bili na nekom dečijem rođendanu, klempavi ja, gledaj ovu boleštinu, molim te. Kaka bolijana, šta je ovo, sviram bubnjeve, ček da vidimo šta je ovo, brate. A da, dobro, ništa specijala, nikakva specijalica, ono, pika se bubnjić, evo ga onaj čuveni klip kad ispraćam Krcinog malog u školu. Kako je, komšo? Evo malog teram u školu. Ajde, poslije, ajde, vidimo se, ajde. Da, taj klip ide svake godine, brate, 1. septembra kad klinci idu u školu, brate, to je najjača priča, brate.
onda idemo sljedeći klip, brate, da vidimo sljedeći klip. Čekaj, vidimo šta imamo ovdje, brate, sljedeći klip, da pogledam. Ovdje ima brdo klipova, brate, evo, glava ti i ja kad sviramo nešto, brate, eto. Mali počo! To je to, kapiramo se, glava ti ja, ne moramo, brate, ne znamo ni šta sviramo, zna se kad ko staje, kad ko kreće, razumiješ? A ovo je kod Mike Petrola na slavi, brate, kad smo našli plastičnu ruku, gle, ovu morbidnost, molim te, brate. Kakav je ovo, brate, kakav je ovo, kretenarija, ja ne mogu da verujem. Znači, to su ti, brate, kretenske fore. Čekaj da imamo, brate, šta ima ovdje još svašta nešto, brate, samo da imamo. Čekaj. Ne imamo, ovo je, ja mislim... Ovo je, braćo, neću sve da vam puštam. Ovo je bilo samo malo da vas žarnem, brate, samo da malo vidite kakvih se klipića ima, brate. Znači, ono, imam brda nekih klipova i kao što sam rekao, znači, zapisujte, snimajte, sejvujte, čuvajte tu u nekim fajlovima, brate, treba će vam to sigurno jednog dana, pogotovo ako radite neke gluposti, jebi ga, dok ste mladi, kao što smo mi radili, naravno. Ja sad nemam ni volju da radim nešto preglupo, tako kao što sam radio, ali bože moj, nadam se da ste uživali, ovo je bilo kratko, samo da vas malo dirnem, da vam pokažem šta sve postoji od fajlova. I ima nekih 1000 fajlova koji su izgubljeni, ja ne znam ni gde su, brate, pravo da vam kažem. Znači, ono, moram to sve da nađem, inače greota je, brate, da to sve nestane, da ga niko ne nađe, da to propadne, da to je glupost. Braćo, hvala što ste ispratili klip. Ajmo, idemo like, subscribe, share na Patreonu 4-5 dana, ranije kačem klip, dole vam je link za Patreon ako želite da se nakačite i podržite kanal, hvala vam još jednom, bit će još klipova, idemo sljedeći story time, nadam se ste uživali u klipu i da vam se sviđaju ovi klipovi koji sam snimao, meni su jako dragi, tako da moraju vama da budu dragi, ljubi Chicago Ranea. Život napet ko nanoši, šta ima 10 p